vas obavestiti od trenutka da možete završiti igru. Ne zaboravite ni u jednom trenutku da uvek pažljivo posmatramo sve što radite i kako se igrate i da niko nema pravo da neozbiljno doživi ovu igru. Kako da igramo? Za kraj vas podsjećamo da pitanja koje budete postavljali mogu biti vezana jedino za zadrugare i događaje koji su se dogodili u zadruzi. Pozdrav, veliki šef. Miljan počinje igru. Ajde, pročito sam sve ostalo. Dobro večer svima, dobro večer gledalcima. Evo, pitanje za Baneta. Može. Miljković nije tu. Ne vezano za mene, to je završena priča. Kaži nam, ko ti je rekao i od koga je krenula priča za Marka Miljkovića da je gej i da je u vezi da mu se sviđa neko ovdje i ta priča. Znači, koga je to krenulo? Ko je tebi rekao? Ja rekao da ste izmislili o kada... Više osoba je to krenulo. Ne, ko je tebi rekao, ko je došao s polja? Ti si inoč rekao da je to došlo... Vidi, 80% kuće zna. Zato ti kažem, reci, ko ti je rekao... Ja ne. Evo, sad ću saznaš, ako budu te da kažem. Znači, kaži ko ti je rekao, ne više osoba, jednu osobu navedi koja je došla s polja, koja ti je to rekla, a ti onda komunicirao s ostalima na tu temu. Više osoba mi je to reklo. Jedna osoba koja je ovdje, kada je pomenula da se za mene to priča je Dragica, koja je rekla da se priča i za mene napolje da sam ja homoseksualac, što hvala Bogu nema veze s vezom, a da je Marko da se isto priča, okej, okay, da kaže šta si ti meni rekla. Uvek će se izokrenuti, ljudi, ja mogu da kažem sam. Da sam dobio ja pitanje, Milane, mogu ja završiti šta sam da pitanje odgovorio. Tako da je Dragica rekla da se priča iza mene da sam ja gej, što naravno nema veze s vezom, a da se priča iza Marka napolju da je i on gej. I onda sam ja čuo priču od gospođe Milice i onda smo ja i Miki komentarisali tu priču u hotelu. Ja sam rekao Miki, brate, da li je moguće, Dragica je rekla u isto vreme, bukvalno kad je krenula priča od gospođe Milice, znači u isto vreme skrenula priča, šta ti misliš o tome? I Miki je rekao, ma daj, brate, to nema veze s vezom, ja sam ja rekao, to nema veze s vezom. Bio sam ja kad smo komentarili, pa se ja pitao po stranu, Ana bi rekao da ima šansi. Ja nikad ništa od nisam slago crno, priznam uvek. Boga mi je to nisi, ali. Priznao sam i sada i rekao sam šta se desilo, tako da nema šta tu da se laže. Znači od Dragice? Od Dragice, što sam ja čuo, možda još od nekoga. Dobro, sinoć je rekao došla osoba s polja da ti je rekla. To je osoba s polja koja je došla i rekla šta. Okej, okej. Ima još ljudi, još jedna osoba koja je ovdje bila pa izašla koja je isto to rekla. Ali osoba koja je trenutno tu i to mi je rekla, to je Dragica. Ja se zadovoljim. I rekla i za mene isto, da ne bude na njih. Evo, pitanje. Možda.